Završen je 11. Serbian Trophy, Kopaonik Rten, sa nama je Darko Tadić, poznati kao boski čovjek koji je organizator ovog našeg, sada slobodno možemo reći, tradicionalnog takmičenja, pa ćemo ga pitati za utiske posle 3 dana ozbiljnog trkanja. Evo, kao što rekao ste, 11. već tradicionalni, prošle je 10. jubilarni, ove godine 14 zemalja, 100, slagaću vas, 45 posada iz, rekao, 12-13 zemalja. Ne zamerite ako dobro, nešto budemo, sve proteklo u najboljem redu. Najbitnija stvar je da sve posle se vrate nepovređeni pre svega. Kola su i pravljena da budu žrtva ovog događaja, ali ni tu nije bilo nekih težih havarija. Sve u svemu, ja sam kao organizator zadovoljan. Takmičari, neki manji, neki više, ali uglavnom su svi zadovoljni organizacijom, zadovoljni, slušam ono što govore, zadovoljni organizacijom, dočekom, prijemom, kompletnim eventom. Sad naravno, ko gubi ima pravo i da se ljubi, uvek vi imate najveća frka uvek između 3. i 4. i negde 7. i 8. mjesta, ne znam zašto baš to 7. i 8. ali kada je postala tradicija. Tako da sve u svemu, nadamo se da ćemo svake godine poboljšati još pomalo, sami sebi uvek zadajemo teške, da kažem onako, aršine, repere, da uvek poboljšamo iduće godine, da svaka bude sledeća bolja, da svaki put bude više ljudi i evo došli do cifra 300 učesnika, 145 prijavljenih posada. Mislim da je to jedno od, da onako ne kažemo najvećih, ali sigurno od većih okupljanja u ovom sportu. Pa evo, poznavaoci prilika će sigurno znati da je to ozbiljan broj, vrlo impozantan broj učesnika za inače ovu vrlo zahtevnu disciplinu. Ako smo mogli da saznamo u razgovoru sa ljudima koji su učestvovali, kažu da su se vitali i uzbrdo i nizbrdo. Da, pa vozi se u 3 klase, hard, soft i turist. Hard, kao što i kaže sama, to je neka hard, da kažemo, staza, to je izuzetno zahtevan teren. Vitali su se i uzbrdo i nizbrdo. Prelazili su preko nekih stena, preko nekih balvana, jer sama definicija takmičenja kaže takmičenje posada, terenskih vozila u savladavanju prepreka teško prohodnih terena. Baš to, kažu da je u ovom slučaju suvozač, dobro pripremljen suvozač koji je imao snage da izdrži ceo dan tempo, bio maltene i presudan. Pa upravo su, bila je i pošalica, pošto jednog od takmičarskih dana hard staza je bila dugačka svega 22 km, ali je suvozač išao peške 16 do 17 km. Sve vam je jasno. Sve nam je jasno. Hvala gospodine Tadiću i vidimo se do godine na 12. Serbian Trophy. Nadam se. Hvala vam.